Vladimir Vukojević spada u red onih ljudi koji i pored rada na selu imaju vremena da se posvete svom umetničkom aspektu. Posetili smo ga u selu Graničanu i otkrili njegov strastveni hobi. Ne znamo da li da ga nazovemo modelarom, drvodeljom ili skulptorom, ali sve jedno, ono što radi, radi dobro i iznad svega sa puno ljubavi. Usput nam reče i da svira harmoniku i odmah nam se na početku pohvali svojim Eiffelovim kulama koje je pravi od šibica. I naravno, pogodi smo, ovaj hobi je doneo iz JNA. Ono sam radio u vojsci iza tvojih leđa, ona je tamo u vojsci urađena 78. godine. Evo mi je slika ovde iz vojske 78. Dve sam uradio. Jedan sam uradio meni, jedan sam uradio sestri. To što sam umeo, što sam mogao, što sam znao, trudim se da napravim nešto, da uradim nešto, ali lično samo sa priručna sredstva, bez ikakvih mašina i tako te stvari. Eiffelove kule, kundake radim za pušku, držke za pištolje, svih vrsta, bilo šta, jarmove u flašu montiram, merdevine, kudelje za prelo ženama, bilo, znači šta god, frulu, evo frulu sam uradio, to sam radio pre 20 godina frulu, harmoniku sviram isto privirno pomalo, nisam Mirko Kodis, nisam poznata neka ličnost, ali sam uk. Spušti je. A gde stavim na ladno? Ovo sam radim lično, znači ovo je velik posao, veliki ovaj, ali to je, znači tu samo dođu šibice, 80 komada šibica dođe ovde zapaljenih, pa dođu ovaj lampioni unutra, pa ovaj dođe ovaj lepak, žileti, znači treba im 50 žileta da uradim jedan ovakvu kulu i mjesec dana rada. 10 sati, 12 sati dnevno da bi ovu Eiffelovu kulu uradio. Etapu po etapu, deo po deo. I kad završiš jedan sprat, onda sastaviš, onda sam kupio dva stonjaka, s jedne strane lepim crveno, s druge strane plavo, kontra crveno i plavo. Ovo sam uradio lampione, kompletno lampione, to blica kao božićna jelka. Upornost je, kaže, osnova ovog hobija. Danima stvara svoja dela, radeći i po više časova. I na naše pitanje da li je važno strpljenje, vrlo euforično odgovara. O, pa kako ne treba, brate, pa to To treba mnogo, mnogo. To ne može, mnogo treba. Znači, mjesec dana sam radio, mjesec dana, od 5 ujutru do slagalice. Svaki dan. Osim da prošetam oči, ali imam i naočare, nosim znači naočare, sve ovaj za kratko, znači, ali bez naočara ne može. Još jedan njegov hobi čini ga specifičnim u ovom kraju. Više od deceniju pravi razne oblike u flaši i uglavnom ih poklanja svojim prijateljima. Vrlo autentično pokazao nam je jedan od procesa. I to, znači to mora da se sve skocka, da se, evo, sa ovom stisnemo dozgo, ovom odozdo, ovom navučemo ovamo i to se izvrne. Pa neće, pa se mučiš, pa onda ponovo, pa dok to namestiš, brate mili, možda se krivi, ali dobro. Ali uspemo, uspemo. Moja baba i ja lako to rešimo. To bi trebalo još malo da bude sve kako valja. To je toliko primitivna žica, znači obična žica koja je savijena, to nikakvi problem, ali živci, au pa ne more to. Na kraju nam još malo zasvira na harmonici, priznajući da više ne vežba često i da je pomalo i zaboravio. Ali mi se još jednom obradovao smo poznanstvu sa specifičnim čovekom i napusti smo Graničane vrlo zadovoljni.